I dalje brza vožnja, odnosno i dalje vožnja. Brza vožnja Kozaračka, brza vožnja... Da, ja sam predlagao, vi i ja smo razgovarali ispred Golemog mosta. Kad čovjek šeta sa one strane, pa hoće nastaviti Pazarskom stranom dalje, to mora stane sa one strane ima. Vi ste mi objasnili. Evo, ovo je najsvežije. Ulica ova prema Planinarskom domu. Kako se zvaš? Visočki put. Visočki put. Žena prosto zapomaže. Kreće sad škola, tu se vozi brzo i naviše i naniže, pogotovo od ozgo. A man kaže, neka stavljaju. Pa gledajte kako, znači, već duže vreme pričamo i o ulicama koje ste ne pomenuli i o ostalim saobraćajnicama. Ima ih, da. Mi smo u stalnom kontaktu sa MUP-om i ne mogu da kažem, stvarno imamo korektnu saradnju i u delu tih patrola i radara. Znate, već pričali smo o tome da je grad dosta uložio i MUP-u kupovao sredstva za kontrolu brzine. Konkretno pomenuli ste ulicu Visočki put. Postavljanje ležećih policajaca... I kapitana Karanovića, evo i to. Znatno bi usporio saobraćaj. Znači, radi se u ulici koja ima nagib, odnosno uspon, i tu jednostavno nije dobro rešenje postavljati ležeće policajce. Nažalost, imamo i drugu stranu, da se veći broj sugrađana obraća nama sa zahtevom da ima otežano kretanje, da su ti policajci adekvati ili neadekvatni. Ali, kažem, mi smo imali par sastanaka sa MUP-om, Kozaračka ulica postavljena su dva pokazivača brzine, ali prema podacima MUP-a oni i dalje šalju patrole tamo, jer je to jedna od ključnih ulica, frekventnih, ali istovremeno zbog svoje dužine i zbog pravca omogućuje brzu vožnju. Ono što je za nas dobro urađeno je novi most i drugi ring. Okay, saobraćaj je stvarno izmešten i sada mnogi sugrađani koriste taj pravac da bi došli do centra, jednostavno izbegnu gradsku gužvu. Evo i kapetana Karanovića. Mislim, možemo da razgovaramo o ležećim policajcima kao opšte mesto. Ima veliki broj ulica, ja sam ovu sada akcentirao. Visočki put, evo kapitana Karanovića zaboravio sam, koje takođe. Možda tu treba, ipak je važnije da nam deca bezbedno prolaze. Naravno, životi su na prvom mestu, ne samo za Zavojsko jezero, znate kako brzo voze naviše. Pa ono što, kada se vratimo na prethodno sa povećanjem broja vozila, jeste. Dobili smo i znatno brža vozila, većina mladih ljudi voli brzo vožnju, ali se samim tim povećava i broj nezgoda. Dobro, pokušajte ipak, ljudi su baš decidni u zahtevu bili.